Dobroveče. Moje ime je Marko Stepanović. Politička atmosfera u društvu se zaoštrava iz nedelje u nedelju. Situacija na Kosovu, prebijanje političkih protivnika, parlamentarni život koji teško da podseća na države konsolidovane demokratije, medijski život koji je pun napetosti, odlažu se posete visokih državnika iz sveta. Čekaju nas promene ustava, a možda i referendum, možda i izbori na proleće. Bojim se da će jedan sat biti malo da se razotkriju sve ove teme koje nas okružuju, a to će u razgovoru sa mnom večeras pokušati da učini predsednik Narodne stranke, gospodin Vuk Jeremić. Počinje razotkrivanje. Gospodine Jeremiću, dobroveče. Dobroveče. Dobrodošli na našu televiziju. Drago mi je što ste posle duže vremena ponovo u razotkrivanju. Kad ste poslednji put bili moj gost, toliko se toga izdešavalo. Čini mi se da ovo pravi moment da ponovo progovorite na našoj televiziji za javnost. Nemate do duše ni mnogo prilike na nekim drugim medijima da kažete šta imate. Ono što je glavni razlog zbog kog sam prvo želeo da se ljudi vide ovde u studiju jeste da ste se vratili iz Amerike, živi, zdravi i niste pritvoreni. Kao prvo, hvala vam na pozivu i ja se uvek radujem svakom gostovanju na televiziji. Naša to uvek bude interesantnih stvari koje izađu u etar, a posle toga bude i još, da kažem, interesantnih reakcija režima, jer ja uglavnom ovde mogu da govorim o stvarima o kojima govorim. Obično to dosta iziritira vlast. Ali kad ste već pomenuli priču o Americi i te mesece i mesece blaćenja da sam ja neko koji je umešan u međunarodnu korupciju, ću biti uhapšen, da sam deo ko zna kakvih međunarodnih zavera. Šef kriminalne bande lopova. Šef međunarodne bande lopova, kao što je rekao predsednik Vučić, zbog čega sam ga inače tužio i on je izbegao da se pojavi na sudu, pobegao je od te tužbe zakrivajući se iza predsedničkog imuniteta, ali na način na koji otvara put ka tužbi u Strasburu, što ću naravno i učiniti. Ali da vam kažem šta sam doživeo pre neki dan u komšiluku, šetam se sa suprugom i šetamo ćerkicu u blizini hrama Svetog Save i priđe nam jedna starija dama, komšinica, i kaže, ja ovaj komšija, kaže, pa vi niste u zatvoru. Ja kažem, nisam komšinica. Zar bi trebalo da bude? Kaže, pa ste bili u zatvoru tamo u Americi? Ja kažem, ne. A kaže, a onda, ili treba možda da idete sad u zatvor? Ja kažem, ne, gospođo, niti sam bio, niti idem u zatvor. Ona kaže, ja, kaže, izvinite, molim vas, ja sam to negde slušala. Kažem, pa verovatno ste slušali, gospođo, i to ne jednom, nego više puta. Pravni tim Narodne stranke je zbog laži, neistina u vezi moje navodne umešanosti u međunarodnu korupciju napravio jedan paket od preko 200 tačaka tužbe protiv medija koji su te neistine širili. A na kraju, zvaničnim dopisom američkog tužilaštva, što se ne dešava često, i to je američko tužilaštvo uradilo na moj zahtev, nakon što sam predstavio američkom državnom tužiocu sa kakvim se ja situacijama suočavam od strane režimskih medija i te režimske propagande, razgovarao sam sa američkim tužiocom. Da li je za njega bilo iznenađenje da vam treba dokaz da ste pozvani kao svedok? Bio je vrlo iznenađen sa svim što sam mu rekao. A imali smo duži razgovor. I na kraju tog razgovora ja sam dobio i zvaničan dopis, zvanično pismo, potpisano od strane američkog državnog tužioca, da nikada nisam bio ni osumnjičen, niti okrivljen. Dakle, protiv mene nikada nije vođena istraga. Ja sam pozvan na suđenje kao advokat američkog tužilaštva, da objasnim kako funkcionišu,
Ujedinjene nacije, s obzirom da oni koji su okrivljeni u tom slučaju su imali dodira sa Ujedinjenim nacijama, a ja sam ta dva čovjeka konkretno poznavao i međusobno upoznao. Ali ako vi upoznate dva čovjeka i oni posle toga odu i radi neki posao zajednički, kom i vi ne znate ništa. I posle toga dogodi se nešto između njih. Kako vi za to možete biti odgovorni koji ste ih samo upoznali? Te da razjasnimo to, da li su njih dvojica u bilo kom trenutku pozvali vas da učestvujete u nekakvim poslovima? Ne, ne, nije u kakvim zajedničkim poslovima. Pa to vam je kao da, na primjer, evo, vi, Marko, upoznate jednog vašeg prijatelja sa jednom vašom prijateljicom, da oni se počnu da zabavljaju i jednog dana posvađaju se i nanesu jedno drugom neku vrstu zla. Da. I da li ste vi sada odgovorni za to što se desilo između njih godinama nakon što ste ih upoznali? Ne možete biti odgovorni. Zbog toga ja nisam bio čak ni pod bilo kakvom vrstom istrage. Nisam bio sumnjičen, to piše u zvaničnom dopisu američkog tužioca. Znate kako, ja sam godinama bio pod lupom međunarodnih aktera, i to najmoćnijih. Ja sam bio kandidat za generalnog sekretara Ujedinjenih nacija. Prvo sam bio predsednik Generalne skupštine Ujedinjenih nacija, a posle toga je bio kandidat za generalnog sekretara. Pre svega par godina. Svih pet stalnih članova Saveta bezbednosti, a to su Amerika, Rusija, Kina, Francuska i Velika Britanija, su detaljno pročešljali biografije svih kandidata, uključujući i mene, njihove financije, sve što su u životu radili. O meni sve te službe znaju i ono što ja o sebi ne znam. Dakle, i Amerikanci, i Rusi, i Kinezi, i Francuzi, i Britanci. Inače, ja ne bih bio u trci za generalnog sekretara, i to ne u trci pro forme. Ja ću vas podsjetiti, ja sam bio drugi u toj trci. Dakle, da je postojilo bilo šta sporno u mojoj biografiji, ja ne bih mogao da budem kandidat koji je umalo postao generalni sekretar, i postao bi generalni sekretar da mi moja rođena država, matična država, nije podmetala klipove u točkove, ali o tom potom. To se obično kaže, najteže biti sveštenik u svom selu, pa onda verovatno bi mnogim ljudima teško to palo da Srbija ima generalnog sekretara Ujedinjenih nacija. Ali objektivno samo jedno. Da. Ali ajde. Kada ste odlučili nakon te trke da se vratite u Srbiju, osnujete Narodnu stranku i uključite se u politički život, to nije bilo tako davno. Dakle, da li ste uopšte očekivali da biste mogli da dođete u takvu situaciju da ste izloženi svakodnevnim napadima, što preko društvenih mreža, što preko raznoraznih medija? I te optužbe su onako prilično široke. Od toga da vas direktno predsednik države optuži, rekli smo da ste šef međunarodne bande lopova, do toga da vam se uplaćuju nekakvi novci, da idete na neka suđenja, da ste krivi za ovo, da ste krivi za ono, i da dođemo, recimo, u situaciju da pročitamo pretnje smrću vama na društvenim mrežama. Da li se vi osjećate ugroženo zbog toga što ste odlučili da se bavite politikom u Srbiji? Pa očigledno ja sam imao mnogo lakših puteva u životu i izbori koje sam napravio, a to je da se vratim u Srbiju, da se borim u Srbiji za drugačije stanje od ovog koje opisujete, nije bila jednostavna odluka, i ja nastavljam da plaćam cenu te svoje odluke, da želim da živim u sopstvenoj zemlji, da mi ovde odrasta ćerkica, i da neću da dozvolim da nastave silovanje moje otadžbine, oni koji su je trenutno sticajem izuzetno nesrećnih okolnosti zaposili. U poslednje vreme dolazi do eskalacije incidenata koje su rezultat te mržnje koja se propagira od strane
samog vrha države, a posle toga i svih, odnosno mnogih, da kažem, institucija koje je zaposela vladajuća stranka. I prebijanje političkih protivnika, Borka Stefanovića su brutalno prebili i to je moglo da se završi daleko tragičnije nego što se završilo, iako su mu nanesene teške telesne povrede, samo zbog toga što je opozicioni lider, jedan od osnivača Saveza za Srbiju. Pretučeni su u Vranju aktivisti Narodne stranke samo zato što su u Narodnoj stranci. Jedno visoko profilno političko ubistvo se već desilo u Srbiji, na severu Kosova, ubijen je Oliver Ivanović. Ja se bojim da je krenula jedna, da je krenuo jedan proces koji više čak i oni koji su ga pokrenuli ne mogu tako njime lako da upravljaju. Jer kada posejete toliku mržnju prema političkim protivnicima, ukoliko sistematski radite na potpunoj dezintegraciji njihovog kredibiliteta, njihove ličnosti, koristeći najmonstruoznije laži o njima, tada stvarate prilike u kojima neko priđe nekome na ulici i nanese mu neko zlo, bijući u zabludi, misleći da time čini dobro delo, što je najgore. Način na koji je režim mene napadao, oštrina, intenzitet, sadržaj tih napada, je privukao pažnju međunarodne javnosti. Naročito nakon ovog mog poslednjeg razgovora sa američkim državnim tužiocem. Tako da, ukoliko se nešto meni desi, to neće proći nezapaženo. Ipak sam ja bio predsednik Generalne skupštine Ujedinjenih nacija. Ipak je mnogima u svetu skrenuta pažnja i gledaju sa pažnjom šta se ovde dešava, pogotovo u kontekstu onih koji najoštrije napadaju Aleksandra Vučića, među njima sam naravno i ja. Ali mislim da je i domaćoj javnosti postalo jasno, ako dođe do nekog zla, ako neko strada, ne dao Bog izgubi čak i glavu, ko će za tako nešto biti kriv? Biće kriv onaj koji je stvorio okolnosti u kojima ono što se u Nemačkoj dešavalo 30. godina, a to su početci nacizma koji je doveo do onoga što je doveo, dakle, tog jednog fašističkog ophođenja prema političkim protivnicima u kojem je upotreba političke sile dozvoljena. Biće jasno ko je tu stvar pokrenuo. Tu stvar je pokrenuo jedini i apsolutni vladar ovoga trenutka u Srbiji, čovjek koji svime upravlja u Srbiji, a to je Aleksandar Vučić. A zbog čega ste baš vi taj za koga se vodi ta čitava kampanja? Ja sam, pripremajući se za ovu emisiju, vraćao malo nazad neke snimke, gledao neke tekstove. Našao sam, recimo, prilog na jednoj televiziji sa nacionalnom frekvencijom koji traje negde 18-19 minuta, u kojom ste tema isključivo vi. Dakle, to je zaista bilo za mene zapanjujuće. Prosto se pitao kad je kraj ovome i tu se stekne utisak da ste vi neki najgori i najopasniji čovjek na svetu. Zašto mislite da ste baš vi toliko zapali za oko i stalno ste deo one priče Jeremić, Šolak, Đilas, Jeremić, Šolak, Đilas? To se stalno nešto vrti. Zbog čega ste vi najproblematičniji čovjek za vlast ili za medije koji su naklanjeni vlasti? Mislim da odgovor jednim delom leži u Vučićevoj psihi i načina na koji on mene lično doživljava. On i ja smo praktično potpuni antipodi. Ništa što je njemu blisko, meni nije blisko i obrnuto, i kod njega to izaziva jednu vrstu osjećanja koji ga nagoni na to da meni posvećuje najviše vremena od svih drugih. Nisam jedini koga on napada, ali meni, čini se, bar posvećuje najviše vremena.
Ali drugi razlog za tako nešto je ono što ja govorim otvoreno, je nešto što mnogi drugi ovoga trenutka koji su u javnom životu opredeljuju se za neke druge teme, da ne govore o tim stvarima. Naprimjer, ja sam ovdje, gostujući kod vas na televiziji, izneo konkretne podatke o uključenosti oca ministra policije, Nebojše Stefanovića, u međunarodnu trgovinu oružjem. Dao sam precizne podatke o 220 miliona dolara izvoza oružja u Saudijsku Arabiju. Dao sam preko kojih se firmi radi, kakva je veza oca ministra policije sa tim firmama. Posle toga su i istraživački novinari se tome posvetili, izašlo je na naslovnoj strani NIN-a, ali opet, ja sam bio jedini koji je to smeo da kaže. Ja sam bio taj koji je izašao u javnost sa informacijom da Tony Blair, čovek koji je jedan od najkrivljih, ako hoćete, za bombardovanje Srbije 99. da Tony Blair danas lobira u ime Vučića za podelu Kosova. I da je za to dobio novac. Vučić je to, na primer, demantovao. Ali evo, ja sam danas objavio tweet. Da to bi mogli da kažete našim gledalcima. Pa evo, ja sam objavio tweet da je institut Tonija Blaira i dao sam link na sajt instituta Tonija Blaira. Tonija Blair institut je otvorio konkurs za dva savjetnika za Beograd, koji bi u Beogradu bili zaduženi za projekte vlade od visokog prioriteta i pomagali visokim vladinim zvaničnicima u komunikaciji sa javnošću. Ako Tonija Blaira, ako institut Tonija Blaira zapošljava dva specijalna čoveka u Beogradu da pomažu vladi, u kojoj vladi tačno? Mi ovdje imamo samo jednu vladu. Prema tome, Blair je bio taj koji u ime Vučića je obilazio međunarodne prestonice i lobirao za to da podrže podelu Kosova za koju su oko koje su se dogovorili Vučić i Tači. Ja sam bio taj koji je izašao u javnost sa činjenicom da je Vučić za sebe nabavio avion preko BIA da bi izbjegao javni tender, da bi se ta informacija, da se ta informacija ne bi pojavila u javnosti i da taj avion BIA praktično koristi samo on i to da njime ne leti avioslužba vlade Srbije, već osoblje Air Pinka koje ga lično vozi po svetu. Ja sam bio taj koji je koji izlazi u javno sa njegovim tajnim sastancima koje on se nada da će ostati tajni sa Hašimom Tačijem u martu u Parizu, a sad 4. novembra u Rimu. I to tajnih sastanaka nakon kojih se stvari na Kosovu dese. I tako dalje, i tako dalje. Ja ću nastaviti da bez dlake na jeziku govorim. To njega jako iritira. On zna da ne može da mi nanese bilo kakvo zlo, a da ne plati dosta veliku cenu za tako nešto, s obzirom na moju međunarodnu prominentnost. I ja ga prosto nerviram. On meni ne može... On sa mnom ne može niti da razgovara, niti da ponudi bilo šta što bi meni bilo na bilo koji način atraktivno. Jedini razgovor za koji sam ja zainteresovan sa Aleksandrom Vučićem je taj razgovor na sudu, ako on skupi hrabrosti da se pred sudom pojavi, ili razgovor u televizijskom studiju na koji ga ja već pozivam godinama. On je rekao da će se pojaviti u studiju sa 10 različitih lidera opozicije, pa da svaki ima po 5 minuta. Predložio je tako neku vrstu dijaloga. Ne znam da li će se to nekada i desiti. Međutim, poslednje obraćanje predsednika države ponovo izazvalo veliku pažnju, naročito zbog svega što se dešava na Kosovu i tih taksi koje su uvedene na proizvode iz Srbije, najpre 10, pa onda 100%. Albanci iz Prištine kažu da im ne pada na pamet da to skinu dok se Kosovo ne prizna zvanično kao država, a takođe ni velike sile, baš
bar po rečima naših vlasti, nemaju neku nameru u tome da ih mnogo pritiskaju. U međuvremenu je odložena i poseta predsednika Francuske Emanuela Makrona i sad smo mi čuli da smo s jedne strane saterani u ćošak kao država i da nećemo imati mnogo izbora u pregovorima i dolasku do rešenja sa Albancima, a sa druge strane pred kraj tog svog intervjua, odnosno konferencije za medije, predsednik je rekao da se zapravo ovde bolje živi nego ikada, da su ekonomski pokazatelji odlični. Pre nekoliko dana je rečeno i to da mi zapravo ovde živimo bolje nego Nemci kad se gleda zarada i potrošnja i tako dalje. Kako objašnjavate to da smo s jedne strane saterani uza zid i da nas neko, to je također rečeno, da nas neko spolja gura u sukob, a da s druge strane Srbija zapravo sve druge pokazatelje ima pozitivne? Znate kako, Vučić je čovjek vidno narušenog zdravlja. I ja zaista ne znam da li on tu situaciju tretira na adekvatan način, ali ja se bojim da se njegovo stanje dosta ubrzano pogoršava. I tome se, naravno, ne treba radovati. To nije samo njegov problem. Od faraonskog ludila obično ne nastrada samo faraon, već i podanici. Tako da je to jedna sveozbiljnija situacija kada je reč o njegovoj ukupnoj stabilnosti i ukupnom zdravlju. To je samo jedan od pokazatelja, ta konferencija za štampu koju ste pomenuli. Inače, njemu se sada desi da i više od jednom dnevno se zove vanrednu konferenciju za štampu. I ono što govori, on se nikada nije naročito trudio, odnosno bio naročito opterećen time da bude koherentno ili da bude istinito ono što govori, ali to zaista u poslednje vreme eskalira. Ali ove konkretne stvari vezane za poslednje tenzije na Kosovu, koje se ponovo u medijima nazivaju kao rat, na ivici smo rata i tako dalje, to je potpuno dogovoren scenarijo. I tema kako da se digne tenzija, ne bi li oni koji su protiv dogovora i potpisa o podeli Kosova, ne bi li oni rekli, ma daj ljudi, samo da ne bude rata. To je bila tema razgovora 4. novembra u Rimu, između njega i Hašima Tačija. To je bilo sad pre mesec dana. I nakon tog razgovora 4. novembra, svega nekoliko dana kasnije, podigle su se takse, prvo je bilo 10%, a posle toga 100%. Pratite tabloide, pratite te režimske televizije, ako hoćete da vidite u kom pravcu želi da režim programira kolektivnu svest. Ali da uprostim stvar, Vučić hoće da potpiše razgraničenje između Srba i Albanaca. On ga zove razgraničenje, a to zapravo znači stvaranje Republike Kosovo kojem je otvoreno članstvo u Ujedinjenim nacijama. Dakle, Republika Kosovo, punopravni član Ujedinjenih nacija, ravnopravno sa Srbijom, ravnopravno s Rusijom, ravnopravno sa, šta ja znam, Kanadom, Francuskom, Grčkom i tako dalje. Ono danas ne može da uđe u Ujedinjene nacije. Ako se razgraniči Srbija i Kosovo na način na koji hoće, Vučić i Tači, tada će Kosovo moći da stupi u Ujedinjene nacije. Ako postane član Ujedinjenih nacija, tada više nema međunarodno-pravnih mehanizama da se spreči dalje prekrajanje granice na Balkanu, počevši od formiranja Velike Albanije, pa nadalje. E sad, pošto velika većina ljudi je protiv toga, i kod nas, a i u svetu, Vučić zajedno sa Tačijem, svojim partnerom u tim pregovorima, ali i sa Ramušom Haradinajem, svojim koalicionim partnerom u Prištini, podsjetit ću vas, Vučićeva Srpska lista, takozvana Srpska lista, koja je pod punom kontrolom Aleksandra Vučića, daje većinu neophodnu Haradinajevoj vladi. Dakle, Vučić sa svojim partnerima, Tačijem i Haradinajem,
hoće da stvori atmosferu i okolnosti u kojoj izgleda kao da će doći do rata. Ako ne dođe do tog potpisa, ako ne dođe do tog razgraničenja. E sad, to je, dakle, jedna vrsta projektovanog, kontrolisanog sukoba sa namerom da se postigne takav efekat, ali takve stvari se gotovo po pravilu otržu kontroli i mnogo ozbiljnijim igračima nego što su taj triling kriminalaca. I zbog toga postoji svaki razlog da čovjek bude zabrinut trenutnim razvojem situacije. Vi ste također rekli da neke izjave koje daju čelnici iz Prištine, poslednja je konkretno bila premijera Ramuša Haradinaja, da mu je predsednik Vučić nudio podelu Kosova, ali da oni neće da plate tu cenu, to je rekao, dakle, za jedan američki magazin. I vi ste rekli da u takvom, bez obzira kakav je kredibilitet koji Haradina ima ili ga nema, ne bi smeo u takvom jednom intervju za tu stvar da slaže. Naravno, usledile su optužbe da ste vi zapravo Haradinajev saradnik u celoj toj priči. Mada i Tači ranije to pominjao. Ja Haradinaja u životu nisam sreo i o Haradinaju zaista mislim sve najgore. Čak sam i u tom tweetu jasno saopštio šta mislim čovjeku. To je jedan ubica, to je jedan kriminalac. Samo Vučić bi mogao sa takvim kriminalcem da ulazi u koaliciju, kao što je ušao u koaliciju na Kosovu i Metohiji. Samo Vučić i njemu slični ljudi poput Milana Radojičića mogu da sede i da ćaskaju i da se dogovaraju sa Haradinajom. Ali kada Haradinaj napiše autorski članak za Washington Post, kao prvo, ne napiše ga on. Nit Vučić, nit Haradinaj imaju dovoljno pismenosti da napišu autorski članak na dobrom engleskom za Washington Post. Napisali su mu drugi. Haradinaj jako dobro zna, kao čovjek animalnih instinkta, životinskih instinkta, da ne sme gazdu da laže. Može svašta da radi, ali ne sme gazdu da laže. Poznato je da celokupni politički vrh u Prištini kao svog apsolutnog autoriteta ima Sjedinjene Američke Države. Dakle, ne bi se usudio zbog sebe, Haradinaj, da napiše, odnosno da dozvoli da se potpiše iza članka u Washington Postu i da u tom članku nešto slaže. Ne zato što je on čovjek koji ima ovakve ili onakve... Sklon istini. Sklon istini, ima moralne... Ne, on nije sklon istini. On je kriminalac, jedan čovjek koji ne zaslužuje da bude na slobodi. Ali ne bi lagao za Washington Post, a on je rekao u tom članku, odnosno oni što su mu napisali članak, su rekli eksplicitno, Aleksandar Vučić nam je ponudio da prizna Kosovo, ali mi to nećemo i sad i tako dalje. Da je to velika cena za njih. Pa na kraju krajeva Aleksandar Vučić je u Moskvu otišao kod Putina, ostao sa njim iza zatvorenih vrata u četiri oka, u stvari nije bilo u četiri oka, bilo je prevodioca tamo, koliko je meni poznato, i praktično izneo Putinu da Srbija namjerava da potpiše to razgraničenje koje bi otvorilo put kosovskom članstvu u Ujedinjenim nacijama. Nakon toga što se to desilo, nakon što je objasnio Vučić Putinu šta je njegova ideja, Putin se je video po prvi put sa bilo kim sa Kosova, bilo kojim kosovskim zvaničnikom, video se sa Tačijem u Parizu. Kako se ne video? Kada mu je prethodno predsjednik Srbije saopštio šta je njegova namera. Tako da, to su razlozi zbog kojih čovjek ima zašto da bude zabrinut i ima zašto da veruje da se približavamo prelomnoj, verovatno i ključnoj, verovatno i posljednjoj etapi tih razgovora koji bi trebalo da kulminiraju u razgraničenju
Srbije i takozvane države Kosova. Najavljivali ste još tokom ove i početkom ove godine i tokom čitave ove godine da će april ili maj naredne godine biti neki prelomni trenutak za to. To se negde iz Evrope provlačilo kao informacija da bi do toga moglo da dođe i sada smo došli u situaciju dakle da u Skupštinu stiže predlog za promenu Ustava. Ljudi koji prate politiku su automatski rekli da to nema veze samo sa tim predloženim amandmanima koje će ministarka pravde braniti pred poslanicima, nego da to ima veze sa preambulom Ustava, ali možda i sa nekim drugim promenama koje bi Ustav mogao da preživi. Kako očekujete da će se ta stvar završiti i da li zapravo, da uprostim stvar, ta promjena Ustava treba da nas dovede do tog potpisa pravno obavezujućeg sporazuma Beograda i Prištine ili buduće Srbije i buduće Kosova? Ono što je definitivno da je počeo proces promjene Ustava zbog toga što je premijerka potpisala i poslala u skupštinsku proceduru promjenu Ustava. Tu više nema dileme. Za sada u tim predloženim promjenama Ustava samo su stvari vezane za promjene u pravosuđu. Ti predloženi amandmani na Ustav njih pa s maslom ne bi pojeo. Odnosno, oni predviđaju institucionalizaciju, da kažem, kontrole izvršne vlasti nad pravosudnom vlašću. Mi nemamo danas u Srbiji, nažalost, nezavisno pravosuđe, ali tim predloženim ustavnim amandmanima se institucionalizuje zavisnost pravosuđa od izvršne vlasti. Ali to na stranu. Da bi Ustav bio promenjen u tom smislu, na taj naopak način na koji oni žele, mora doći do referenduma. Odnosno, menjaju se ustavne kategorije koje podrazumevaju, odnosno, po aktuelnom ustavu mora da se ide na referendum da bi se to promenilo. Dakle, na proleće će biti referenduma po tom pitanju. Sem ako nije poslala vlada ustavne amandmane u Skupštinu da bi zavitlavala narod. Ne bih ni to isključio. Ali, ajde da pođemo od toga da su bili ozbiljni sa tim amandmanima. Dakle, bit će referenduma na proleći. Ako bude referendumskog izjašnjavanja na proleći, ja čisto sumnjam da taj izlazak naroda na birališta, praktično referendumska, neće biti iskorišćen i zloupotrebljen od strane aktuelne vlasti da se i još i izborni proces podvuče zajedno sa tim. Ja mislim da on neće predlagati promjenu preambule. Jer tako nešto ne treba. Ni Albancima, niti onima koji žele Kosovo u Ujedinjenim nacijama. Može u srpskom ustavu da piše šta hoćete. Ukoliko Srbija stavi potpis na sporazum sa Prištinom, u kome se kaže da Srbija više neće blokirati Prištinu za članstvo u međunarodnim organizacijama, time otvori vrata da oni postanu član UN-a. Ali ne samo UN-a, već i UNESCO, Interpola, oko kojeg se pravila drama, a potpuno bez razloga, jer oni nemaju trenutno dve trećine. Pa znalo se da to neće prođe. Pravilo da izdela se drama danima, reality se pravio danima. One starlete iz Ministarstva unutrašnjih poslova, one su se borili da bi u poslednjoj epizodi i ministar Stefanović se maltene obračunavao fizički po tim medijskim izveštajima sa kosovskim predstavnicima. To sve nije malo veze sa istinom, ali nema veze. Dakle, ako ih pustite u međunarodne organizacije, tada njih baš briga šta piše u vašem ustavu. A Vučić će da verovatno kaže, idemo na izbore, dajte mi mandat da bih ja potpisao trajni mir koji će obezbediti trajni mir i prosperitet. Neće reći konkretno šta to znači, ali će tražiti za tako nešto mandat. A reći će, a evo, usput, menjajte i ustav. Inače, pogledajte, ne menjam preambulu. Dakle, neće biti nezavisno Kosovo. Priznanje Kosova, da. Dakle, to će biti laž. Ako Vučić dobije mandat za to da
potpiše taj pravno obavezujući sporazum o razgraničenju sa Prištinom koji pusti Kosovo u Ujedinjene nacije, Kosovo je nepovratno postalo nešto nad čim Srbija više ne može imati bilo kakvo suverenitet, pravo polagati i praktično staviti van snage rezolucije 1244 Ujedinjenih nacija. A kako vi onda gledate na demant predsednika Republike koji je rekao da neće biti izbora u martu i zašto bi ih uopšte bilo, osim da Srpska napredna stranka osvoji još nekoliko poslanika, opozicija 10-15 manje, dakle, i da ne vidi ni jedan razlog da tih izbora u martu bude? Ja nikad nisam rekao da će izbori biti u martu. Ja sam rekao da će biti na proleće. Na što je on odgovorio, neće ih biti u martu. Ima tu i drugih meseci. Možda budu april i maj. April i maj su takođe prolećni meseci, a on nije demantovao, dakle, da će izbori biti na proleće. S druge strane, znate kako, u Srbiji se praktično ništa ne zna. Jer odlučuje o svemu samo jedan čovek, a on dosta često menja mišljenje, čak i u okviru trajanja jedne konferencije za štampu, a kamoli u nekom roku dani ili meseci koji su pred nama. Ali, dakle, ništa se ne zna, ali uvek je najbliža aproksimacija onome što će se dogoditi suprotno od onoga što Vučić govori. Kad ne znate šta će biti, poslušajte Vučića šta je rekao, najverovatnije će biti suprotno. To je jedan element, razgovarao sam sa ljudima koji su daleko stručniji od mene, koji je po njima patološkog karaktera i stvar od koje on prosto organski ne može da pobegne. On organski ne može da ne slaže. Dakle, ako je rekao da neće biti izbora, treba se, Boga mi, za tako nešto spremati. Da li uopšte u Srbiji postoje uslovi za održavanje bilo kakvih izbora? Ovih dana smo svedoci onoga što se dešava u parlamentu, gde se budžet usvaja zajedno sa još 60 tačaka dnevnog reda. Opozicioni poslanici, među kojima su i poslanici iz Narodne stranke, su pokazali neku vrstu protesta protiv toga, jer zapravo zbog amandmana koje ulažu vladajući, odnosno poslanici većine, neće biti prilike da se uopšte raspravlja amandmanski na predlog budžeta. Ako imamo situaciju o kojoj smo razgovarali, gde je vaš kolega Borko Stefanović prebijen, imali smo, dakle, i taj protest opozicije u Kruševcu i najavljen je za subotu protest u Beogradu. Ako imamo medijsku situaciju koju imamo, ako imamo situaciju u Lučanima, gde su sada prvi lokalni izbori o kojima vaše kolege koje odlaze tamo, i vi verovatno imate svoje neko lično iskustvo, pričaju šta se sve tamo dešava. Kako će se opozicija postaviti uopšte prema tim izborima republičkim, ukoliko do njih dođe? Ja sam mišljenja da nema uslova za izbore, bilo gde. Narodna stranka je izašla i u okviru Saveza za Srbiju. Mi smo inače jedan od osnivača Saveza za Srbiju i vrlo je važno da ostanemo jedinstveni u okviru Saveza za Srbiju. Iako svaka od osnivača, Narodna stranka je jedna, kažemo, od osnivača, svaka ima pravo veta u odlučivanju. Mi nismo iskoristili svoje pravo veta kada je reč o izlasku na izbore u Lučanima. Većina u okviru Saveza za Srbiju je bila za to da se izađe tamo. Po mom dubokom uverenju, ni tamo nije bilo uslova za izlazak. Ovi drugi lokalni izbori koji su raspisani za 16. decembar su i nelegalno raspisani, tako da tu nije bilo dileme da ne treba izlaziti. Za Lučane je bilo dileme. Mi smo se snažno zalagali za to da se i tu bojkotuju izbori. Zalažemo se za to i da počne aktivan bojkot parlamenta, aktivan bojkot svih institucija, jer ovde stvari ne da nisu normalne bilo gde,
nego se ubrzano pogoršavaju. I bez praktično nagle promjene u odnosu prema toj sve čvršćoj institucionalizovanoj nenormalnosti, bez te nagle promjene, po meni, ne može doći do pozitivnih rezultata. Jedan od preduslova je da svaku akciju, uključujući bojkot, svaku političku poruku koju šaljete vašim ponašanjem, jedan od važnijih preduslova, vjerojatno najvažnije, je da budemo jedinstveni. I zbog toga je Narodna stranka od svog osnivanja neko ko se zalaže za puno objedinjavanje istinske opozicije u Srbiji. Uspeli smo kada je reč o Savezu za Srbiju, to je danas najsnažniji opozicioni savez. Nažalost, postoje i oni koji nisu u Savezu za Srbiju, a mislim da predstavljaju opoziciju Vučićevom režimu. Žao mi je što nismo svi zajedno u tom savezu. Nije kasno. Po meni nije kasno i što se tiče Narodne stranke, vrata su svima otvorena za jedinstveni front i jedinstven nastup protiv ovog galopirajućeg ludila. Ono mora biti zaustavljeno. I ono mora biti zaustavljeno jedinstvenim stavom koji podrazumeva, po meni, za to ću nastaviti da se zalažem, pun bojkot. Kvazi izbornog, kvazi legalnog procesa. Šta bi bili neki uslovi koje bi tako jedinstvena opozicija mogla da iznese pred režim kao uslov da uopšte učestvuje na izborima? Dakle, šta su tih 4, 5 ili nekoliko tačaka, već pretpostavljam da ste o tome razgovarali i da kada dođe trenutak da ćete izvanično definisati te uslove prema režimu? Aha. Već jesmo. I tu ima zahteva koji su uopšte nisu iznenađujući i u jednom normalnom društvu, u jednom normalnom sistemu ne bi se o tome ni raspravljalo. To bi se podrazumijavalo, na primjer, da možete da se pojavite u medijima kao predstavnik opozicije. Ja se i dalje nisam pojavio ni u jednom mediju sa nacionalnom frekvencijom od osnivanja Narodne stranke. Ima tome sada i više od godinu dana. Dakle, ni jednom. Ni na jednoj televiziji. Ni na jednoj televiziji sa nacionalnom frekvencijom, ni jedan jedini minut. Nigde. Dakle, drugi opozicioni lideri još ponegde i jesu. Daleko od toga da su bili adekvatno predstavljeni. Mene nikad nisu zvali. Ni u jednoj emisiji. A ja pišem svake dve nedelje. Gospodinu Bujoševiću pišem svake dve nedelje pismo u kome ga molim da mi primi na razgovor. Ja neću odustati od toga, ali nešto mi govori da me neće zvati. Jer, znate, kad pozovu nekog opozicionog lidera, tada obično naprave koreografiju u kojoj mu stave 2 ili 3 flastera u studio, oni ne prestaju da ne zatvaraju usta ni jednog trenutka i čovjek ne može ništa da kaže. Problem sa mnom je taj što oni nemaju koga da pošalju na mene. Da razgovaram o Kosovu. Ne mislite valjda da bi Marko Đurić mogao da sedne ozbiljno u studiju sa mnom. Iako je on sad praktično glavni predstavnik države po tom pitanju. Što je tragična činjenica. Zamislite, Marko Đurić. Vi znate ko je Marko Đurić. Marko Đurić je danas lice koje odlazi u Brisel i razgovara o budućnosti teritorije Kosova i Metohije. U ime svih nas. Zamislite koji je to paradoks. Ali dobro, da neće možda nekog da mi pošalju da razgovara sa mnom o spoljnoj politici. Nemaju rešenja. Nemaju rešenja i zato ja mislim da iako pišem, iako se nadam da će me jednog dana pozvati, neće se to desiti dok stvar ne krene da se drma i ruši. A krenula je. Jer jedan od najbitnijih preduslova da bi počela ozbiljna razmatranje alternative Vučićevom režimu, pre svega od strane glasača, ali i od strane međunarodnog faktora koji je uvek uticao na političke procese u Srbiji, da se ne lažemo, je
šta bi bila alternativa? Ko je to koja je alternativa? E, danas se ne samo naziru obrisi, već počinju da budu prilično jasni okviri toga šta će biti sledeće posle Vučića. Narodna stranka je integralni deo toga, sasvim sigurno je sledeća ključna, da kažem, organizacija vlasti u Srbiji bit će Narodna stranka, zbog toga se toliko oštro i napadamo, ali međunarodni faktor, i ja sam na tome dosta radio u poslednjih godinu dana, naprosto moj background je takav, ja imam sveze po svetu, bio sam šef diplomatije, bio sam predsednik Ujedinjenih nacija, Generalne skupštine. Mnogi međunarodni akteri ovde imaju svoje interese. Istok, zapad, razni. Ti interesi su međusobno sučeljeni. Ne podudaraju se. Sem u jednom. Niko iz međunarodne zajednice ne voli neizvesnost. Šta će biti kada padne Vučić? Pošto do sada nije bilo toliko očigledno šta će biti kada padne Vučić, niko iz međunarodne zajednice nije bio zainteresovan da razgovara na tu temu, jer prosto ne žele tu vrstu neizvesnosti. Sada kada je jasno šta će biti nakon što padne Vučić, sada se naglo povećava interesovanje međunarodnog faktora i sa zapada i sa istoka. Za Narodnu stranku, za Savez za Srbiju, a to se reflektuje i u sve većoj podršci u okviru biračkog tela i sve većem broju lokalnih odbora koji se formiraju širom Srbije Narodne stranke, koja će nastaviti da bude jedan od ključnih nosioca Saveza za Srbiju. Da li, evo, to je, s tim ćemo i završiti, da li u tome i vidite razlog što ste vi posebno kao Narodna stranka dobili, kako ste malo pre rekli, svog medijskog flastera? Uglavnom, Savez se napada iz tih medijskih, iz tih režimskih medija, ali je Narodna stranka tokom prethodnih desetak dana dobila svoj lični flaster u vidu jedne dnevne novine, namerno im neću pomenuti ime, pa ste vi čak objavili jedan tweet koji je prilično i zasmeo ljude, gde ste rekli, pa evo što se mi iz opozicije bunimo da nemamo svoje medije, Narodna stranka je dobila svoje medije, i vi ste nekako u nastavcima izlazili, i vi i vaši najbliži saradnici, Narodna stranka, što na naslovnoj strani, što iznutra, dakle... Bilo je 7 dana zaredom naslovne strane. Da. Dakle, ko nije čuo za Narodnu stranku, tada jeste. Sad sigurno je. I zaista hvala im na tome. Možda bi bilo, da kažem, prijatnije da je Narodna stranka izlazila na naslovnoj strani u nekom pozitivnom kontekstu, ali ovako je vjerojatno bilo interesantnije. Ovako je bilo interesantnije, i kogod je imao bilo kakvu dilemu da je Narodna stranka ključna politička snaga buduće vlasti, odnosno okosnica budućeg poretka nakon pada Vučića, nakon tog jednog, da kažem, dosta intenzivnog i agresivnog sedmodnevnog napada, mislim da to više nema više dileme. Ono što je najvažnije je da su nas ti napadi zapravo učinili jačim, i na tome možemo samo da im budemo zahvalni. Hvala vam što ste bili gost Razotkrivanja. Rekoh da će ovih 50-ak minuta biti kratko. Jeste, svašta bih još imao da vas pitam, ali verujem da ćemo se uskoro ponovo videti. Da li ću ovde sedeti ja ili neko od mojih kolega, manje je važno. Uglavnom, drago nam je što ste bili gost naše televizije. Hvala vam. Poštovani gledalci, ovo je bio predsednik Narodne stranke, gospodin Vuk Jeremić, koji je razotkrivao celu našu životnu i političku situaciju. Verujem da ste saznali puno toga što do sada niste znali. Mi se ponovo vidimo sledećeg četvrtka u 21 čas. Do tada posetite našu Facebook stranicu, gde možete videti i neke ranije emisije, ali naravno i ostavljati komentare i postavljati pitanja. Laku noć i prijatno.